Poštovani ljubitelji umetnosti, dragi gosti, pozdravljam vas u ime galerije Čedomir Krstić. Drago mi je što ste se ovako okupili u ovom lošem vremenu, putovali iz Niša, ali nama je posebno drago zato što ćemo imati jednu nesvakidašnju izložbu koja ima i nesvakidašnji naslov, a to je plakatiranje Pirota. I zaista je vrlo inventivna izložba, jako lepo deluje. Piroćanci će imati prilike ovih dana da zaista uživaju u divnim kreacijama, jer ste to zaista uspešno uradili. Vidimo da na ovoj izložbi ima praktično tri vrste plakata, to je taj filmski, reklamni i angažovani, takozvani propagandni plakat, o čemu će govoriti predmetni nastavnik Janko Jovanović, a ja želim da pozdravim i direktorku škole, a to je Olivera Mićunović. Posebno mi je drago što ćemo imati prilike da i nadalje sarađujemo sa umetničkom školom, s obzirom da su oni zaista kreativni, da imaju mnogo toga da kažu, i u nekom narednom periodu osmislit ćemo još neku temu i napraviti izložbu. Galerija je uvek raspoložna, ima prostora za izložbe ovakve vrste i ovog puta želim da prepustim reč Janku Jovanoviću.